ovako mala pomogla, jer me je uvek moja mama učila. Budi dobra pa će tebe dobro pratiti i Bog će biti sa tobom i od svega će te čuvati, Bože će tu na vratima. Gospod utvrđuje korake svakog čoveka i mio mu je put njegov. Kad posrne da padne, neće pasti, jer ga Gospod drži za ruku. Bejah mlad i ostare i ne videh pravednika ostavljenog, ni dece njegove da prosi hleba. Svaki dan poklonja i daju zajem i nasleđuje njegov blagoslov. Ukloni se od zla, čini dobro i živi do veka, jer Gospod ljubi pravedni sud i ne ostavlja svete svoje. Uvek se oni čuvaju, a plema će se bezbraničko strebiti. Za mene Isus gradi dom u svom kraljevstvu. Za mene Isus gradi dom na nebu, tamo biću s vernima večno radostan. Jedva čekam kad će doći taj dan. Domu svom, gde sreća sja, domu svom, tako satešim ja. Po svom svetu ide glas da je blizu dan, da me vodi Bog u nebeski stan. Amin. Najveća radost. God prodem zemlju, gle, ja svuda vidim mržnju nasilja. Svi o miru pričaju, lažima još veruju. Najveća radost je kada Isus u mom srcu stane. On će doći i skoro znaj i svemu ću učiniti kraj. Čoveče, sad razmisli šta želiš u životu postići. Vreme brzo prolazi, zadnji voz već odlazi. Svaki dan tvoj isti je, u planima svojim mučiš se. Isus ti gle dolazi, šta ćeš ti učiniti. Amin. Srećna ljubav, zdravlje i veselje, to su za tebe moje božje želje. Toplina u srcu neka si ja, srećan Božić, od srca ti želim ja. Jer evo koji odustipaš od tebe, ti istrbljavaš svako koji čini prebu, ostavit ću tebe Isus. A mene je dobro biti blizu na Gospoda polažem i kazat ću sva čudesa moj dragi Isuse. Amin. Ajde, Angel, tu bene va redu că n-ați urit să fie, pa na kraju va Mi smo tvoji, ti si naš spasitelj. Spasitelju, molimo ti da nam daš blagoslov, svoj blagi. Primi našu zahvalnost, primi svoju decu malu, mi smo došli svi k tebi, da ti damo hvalu. Mi smo tvoji, ti si naš, za taj život cel i da nas više od tebe nikad ne deli. Tebe ćemo slušati sve do kraja, samo, a kad dođeš Isuse, uzmi nas tamo. Amin. Glasom svojim ka Gospodu vičem, glasom svojim Gospodu se molim. Izlivam pred njim moljenje svoje, tugu svoju pred njim kazujem. Kad iznemogne u meni duh moj, ti znaš stazu moju, na putu kojim hodam sakriše mi zamku. Pogledam na desno i vidim da me niko ne zna. Ne stade mi utočište, niko ne mari za dušu moju. Viđem tebi, Gospode, veli, ti si utočište moje, deo moj na zemlji živih. Čuj tužnjavu moju, jer se mučim veoma. Izbavi me od onih koji me gone, jer su jače od mene. Izvedi iz tamnice dušu moju, da slavim ime tvoje. Oko mene će se skupiti pravednici kad mi činiš dobro. Amin. Gospodi pastir moji, ništa mi neće nedostajati. Na zelenoj paši pase me vode, vode me na tihu vodu. Dušu moju oporavlja, vode me stazama pravednički. Imena radi svojega. Da pođem u dolinu zla smrtoga, neću se bojati, jer si ti sa mnom, štav tvoj i palica tvoja tješi me. Postavio se predamnom trpezu na vidiku. Namazao si glavu moju uljem i čaša moja prepuna, da dobrota i milost tvoja pratit će me u sve dane živote mojega. I ja ću se nastaviti u domu Gospodnjem zadugo. Amin. Dođite k meni, svi koji ste umorni i opterećeni, ja ću vas odmoriti. Uzmite moj jaram na sebi, naučite od mene, jer ja sam krotak, smeran u srcu, naći ćete odmor svojim dušom. Amin.
Sin Božji, ko je dete iz Judeje, ko srebrna zvezda, tako idu ti pastiri i mudraci s istoka. Ko je to iz Galileje sišao u stari hram, da govori skupljenima kao da je s neba sam. Ko je onaj čovek dragi što sve ove staze zna? To je Isus, spas i Gospod Božji sin i nada sva. Kad zatvorim pismo, ja se tiho molim. Isuse, pomozi mi da svakoga volim. Amin. Otac ne sudi nikome, nego je sav sud dao da svi poštuju sina kao što poštuju oca. Ko ne poštuje sina, ne poštuje ni oca koji ga je poslao. Zaista, zaista, kažem vam, ko sluša moju reč i veruje onome koji me je poslao, ima večni život i ne dolazi pred sud, nego iz mrtvih prešu život. Amen. Ja imam život u Hristu spasu. Njega ja sledim, slušam mu glas. On daje pravac stazama mojim. Korak po korak vodi me on. Na novo rođen za novi život, posjećam Hristu sam. Na novo rođen za novi život, ispunjen duhom sam. U teškoj sumnji i kušnji svakoj odgovor tražim od Gospoda. On vidi, on zna sve moje misli, ceo moj život poznaje on. Na novo rođen za novi život, posjećam Hristu sam. Na novo rođen za novi život, ispunjen duhom sam. Svom dušom tražim Gospoda. Svim bićem čezem da njemu služim i slušam ga. O život svoj sav, na živu žrtvu za Hrista spasa dajem ja. Na novo rođen za novi život, posjećam Hristusa. Na novo rođen za novi život, ispunjen duhom sam. Amin. Ajde, brat. Zoki poruka. Aleluja. Ajde, brat, ajde. Opođe na sve strane, opođe na sve strane, iznad svih gora pođe sam, jer svima moraš reći da Isus ljubi sve nas. Kako će to biti kad stajaćeš sam u silnom mnoštvu verni, kad dođe Isus spas? Kaži svome bližnjem da njega ljubi Bog, za njega dao i dragog sina svog. Moraš odmah poći dok kasno nije još, a Bog tvoj sprema platu za svaki korak tvoj. Malo dete Isus, koda šapće celom svetu zvezda sjajna. Ona, da je danas rođen Isus, a ne zvone zvono. Pastiri su neki došli da mu se poklone. Mir na zemlji, slava Bogu, pesme s neba zvone. Čudila se majka mlada, šta se sve to zbiva. Da dete jedno malo, car nad carevima. On će biti Isus, Gospod i Spasitelj svima nama. Kako otac žali sinove, tako Gospod žali oni koji ga se boje, jer zna građu našu, opominje da smo prah. Dani su čoveči kao trava, kao cvet u polju tako cveta. Dune vetar na njih i nestane ga, niti će ga više poznavati mjesto njegovo. Kao što košra traži potoke, tako duša moja traži tebe, Bože. Žena je duša moja Boga živoga. Kad ću doći i pokazati se licu Božem, suze su mi hleb, dan i noć. Kada mi svaki dan govore gde je Bog tvoj, duša se moja proljeva stalno kad se opominjem. Kako sam hodio sred mnogoga ljudstva, stupao u dom Božji, a ljudstvo praznujući pjevaše i povikaše. Što si klonula, dušo moja, i što se žalosna, uzdaj se u Boga, jer ću ga još slaviti, Spasitelja mojega i Boga mojega. Klonula je u meni duša zato što te pominjem u zemlji Jordanskoj, na Ermonu, na gori malo. Bezdanu dozivlje glasom slapova tvojih, sve vali tvoj na mene navališe. Danju je javljao Gospod milost tvoju, a noću mi pjesmu u mene molitva Bogu živoga mojega. Reći ću Bogu gradu svojemu, zašto si me zaboravio? Zašto idem sjetan od pakosti neprijateljeva, koje mi pakoste prebijajući kosti, rugaju mi se svaki dan govoreći, gde ti je Bog? Što si klonula, dušo moja, što si žalosna, uzdaj se u Boga, jer ću ga još slaviti, Spasitelja mojega i Boga mojega. Amin.
Ajde sada svi se rasporedite, imate još nešto da kažete. Sestra će da vam kaže šta treba da radite. Imate još jedno da kažete. Koji ti prvo neka čuje? Ajde,